Sa, nema više bro svadbe. Jel kod tebe bio Derneka svoj? Jes. Ja šta? 20 koga, da kad sam se udala, ja, jel? Jedno. Ja. Ma nije bilo ništa, slago mi dva puta ženi, men slago, daj momak. Ja imam šestero djece, sve šestero. Ozbiljno. Buka mi. Sve šestero sa svadbom. Sve svadba bila. A, pa je ukralo je. Se. Pa šta sam imala 17, 18 godinu. Ti si baš poranila. Pa ja sam ukrala se uzina od mate. Da, u svadbu sam pravo. Uzina od mate, ne da mi na pilom, ne da mi na šerbe, samo rodi. E, neću više, oda. Ja mislila svako živi ko mene otac i mati. Kad sam se udala, jesam bila kao žena mene otvrata. Bujrum, ima liđi bolje noć. Ima sviđi bolje noć, ne kod tebe. Neće me nikako gond da toliko rodim. Bogu riječ. Dobro. Hvala Bogu. Posle, kad ona mene pita, kako ti je sad? Rako, šuti, ne govori mi nijedan. Kako je bilo kad si ti došla u Njemačku? Mogu misliti, bilo je malo baš poteško s jezikom i... Pa jest ono bilo poteško, onda kad smo... I bilo je drugačije, jel da? Ona sad ispričala kako je čovjek tražio mlijeko. Pa ne, ja sad kažem, ti nisi, ti moraš ući isto ko i kod nas u radnju. Ako uzmi, ne znaš jezika. Uzmi korpu sebi, uzimaj šta hoćeš i na kasu. A je li bila prije kasa i korpa? Jest, no kad sam i ja bila... Dobro, on je možda potrefio baš onu prodavnicu. Ne znam, možda nije znao. Nije išao on u prodavnicu, možda nije znao da mora korpu uzeti, da mora uzmati. Nakon, nakon sedam dana dođe na vrota, zvoni, neko mu ne veji došao na posao i sad viče i kaže, da nek ne mogu da razumim, sad reći se razumim drugi, treći dan. Znači, djeca su sad punoljetna da moraju i kinder u šulu ići, da mora tam u školu ići, da to bude. Dobro, kod njih je to malo organizovano, da kažem, kada neko i ne zna jezik ima. I onda kad je Vehi došao, kajem, reko, neki je došao čovjek, kako sam ga shvatila, da moraju djeca u školu ići, da se mora tam otići pisati sve. I tako da on podao da se fino, djeca počeši ići, djeca naučiši, super. Tam su dvije završile i profesionale. Ja i onda si rodila malo više možda s našim i pričala i malo doturala. Ne, išli sa svapskom djecom u školu. A ti kad si rodila? Ja. I et, kažem ti. Ja ne bih uspjela su, dobro su uspjeli. Jer djeca mlađa uvijek znaju bolje shvatiti. Ja, pođe neće. I opet kad si sa švabama i sa svapskom djecom i s nekim, sve to dođe. A sve se mora i preko televizora, evo i na telefonu. Priča prvo riječ. Bosansku, a ispod te bosanske i njemački. Znači, možeš lako sve shvatiti ako hoćeš. Sve. Ako nećeš i ne ide tu, lao šta da ih se radi. Ne može se ubiti. I polako, eto, da smo bili fino i djeca i završiš i posao sebi nađeš i ostaš i mogu sam biti dragom Allahu zahvalna. I budu svakom svačija, zdrava i živa, pa i meni moja. I njihove pameti nema. Ovdale do Njemačke. Snašli se, svi se Hvala snašli. Bogu, ovdale do Njemačke. Svi se snašli. Znam da ti je vjerujem da ti malo i poteško što svi tamo, ali pa nije jest. Tebi loše ovdje, tako ti sebi spaniraš. Ali oni meni viču, mama, hajdi vam, neću da tam ja hoću da budem nas, gdje sam se srušila i zdrobila vode i bila. Ne da smetam ni sinu, ni snahi. Ne znam ja šta ko misle. Ako sin voli, možda snaha ne voli. Ako ali nisi to primijetila. Ali bude rad. Ali nisam primijetila. Ne bude rad. Ako je šćerki dobro, možda nije zetu. Jer ja nisam osjetila ni sa šćerkom, ni sa zetom kakav bol. Isto sa sinom, ni sa snahom nisam nikakav bol osjetila. Svako svoj život živi. Nisu mi smetali, nisam im smetala. Svoj posao oni rodili. I danas da on tako je. Nisu oni meni miješaju, niti se ja omiješam njima. Niti me pitaju, ni za što. Kud idem, kud hodam, već uvijek kažu, mama, nemoj roditi, idi zić, provedi se malo, to malo života proživi. Ali kad ih sam to naviku, a Boga me ove godine, slabo sam. Hoću malo da i ja proživim, da malo osjetim svoj život. Dobro, eto, faktički u radu ti je prošlo sve. U radu mi je sve prošlo. O zemlji mi rad prošao, o kući jedna kuća, pa druga kuća, pa treća, ovo je četvrta kuća po redu. Mašala. Sve preko moje glavi oči prešlo. Bilo je tu prešlo. I posla i sekiracije i svega. Svega, jer sam neki ima zrad. Jer boji muško si i žensko si bila. Danas majstva radi, uvečer viče treba ti to, treba to. Ja i sutra moram krenuti, oni popišu što treba. Ili ako nekad će se uzmela materijal, na primjer, u jednoj toj. Samo što nazovem, kajem, ko šest, ja sam najviše u Kalesi tu. Nazovem ga,
Treba mi to i to da uči, čovjek da uči. Ja, ja sad je izišlo sve, sva gotiva je sad izašla. Nije bilo prije, moraš se spremiti pa ići pa uzeti sad. Imaš broj, nazovi, i kad dođi, dođeš, čekate da moraš majstorima jelo, kafu. Onda sam imala i dvije krave, imala i 10 domaća, sve morala stići. Radi, ništa nije smjelo trpiti. Nađi radnike, moraš visiti s radnicima. Neće da radi, neće ništa. E, pošto sam bila da ja to više ne mogu, krave isprodajem, ovce isprodajem, da se malo... Ja, ne ima, ne ima zdravlja i ne mereš. Slobodim. Jer bo, a rad je najbolji. Jer bo, bila se ti muško i žensko. Zabije su i pare, djete pošalje pare. Ali valja pokrenuti s parama. Valja stati s parama na kraj. Ne možeš ti sad te pare dobiti i njiha potrošiti, a ne znaš u što si. Jer možeš, go sam šta je uzimala, i računa i danas dom. Sve mu slagala račune i ostavljala. Neću da kaže da sam njegovu pol marki uzela. Evo ti tvoji račun, šta god je. Ali valja to znat, valja to pokrenuti. Valja se brinuti. I brinuti. Sve. I kad ti ne mreš ti sad... Čovjek ima para, ima sve, sad će on njega srediti oko luž, dotjerat ga do prošlačkog štapa ili dijete svoje dotjerat. Ne. Svojoj djeci da nisam dala da pate, idite sebi rote jer morate za ome znati. Ako imate dušu, Boga i dušu, poslaćete. Ako nećete, niko nikog natjerati ne može svoj život. A danas hoće... Da imaju sve, a da sjedu u nogu preko noge. Ne ima toga. Živa me to interesuje. Ne zanima me. Dotjerat ću ga do prošlačkog štapa. Imao šta ne imao. I dođeš da poludiš. Ako si dobio ženu kako nije trebao ili čovjeka kako nije trebao, onda bolje sjeti s mirom. Znači da ja imam svoju djecu, sad ću ja sve svojoj djeci zgrnuti, a tebi i tu djecu košljivi. Zašto? Ne. Iskolit će se na nečem. Iskolit će se. Kad tad? Ja. Pusti malo, ne mreš ti danas imam, sutra ne imam. Danas imam, sutra ne imam. Ti moraš kad dobiješ te pare rasporediti nje se izda ono. Što imaš tačbina, prvo terasi svoje tačbine. A tebe, ako šta ostani? Ako šta ostani, na primjer, pretpostavljam. Teško je sad ovako... nađeš. I ženu kad nađeš, da ona zna rasporediti. Ne stoji kuća na zemlji, na ženi. Ako ćeš, ja kažem, ako žena i koliko hoćeš da imaš, koliko god čovjek zaradi, valja i tebe, vam, bar nešto doprenijeti. Ma kaki, danas je samo daj, meni i da znaš gdje ćeš šta rasporediti, da imaš da ideš naprijed tim i učiš i djecu svoju. Samo koliko znam. Samo da nikom od... Da nisam ni od brata pol marki dobila, ni od sestre pol marki, nisu moja djeca. Sve na svojim ovih 10 prsti i svoja leđa potrijebila. A nisam ni želila da me neko da pošalje kajvala, brate, ne imam, daj mi. Ne bi, rađe bi brz večerila. Ja, osjekla bi ruke se. Isto sestra. Pa ne moram imati. Ne bi. Nek i moje dijete legne brz večer, ali nije, hvala dragom Allahu. Nije nikad, nikako. Da, hvala Bogu, drago. Nije. Ja. Svi su, hvala Bogu, eto, imaju i kuće. Jedna mi samo stanima uzela, ono, sve kuće napravili. I to živi je sad. Reču, kak? Ovdje 4 imaju. 5, ja cura, imam i sina. Čekaj, ovdje 4 kuće imaš. Nema vode. Tam ima sinoška. Pa pravila, aha. Rušilo se, ja. Svi tam su tam, hvala Bogu. Svi poživaju. Svi se tam i snabili se, svi imaju. Svi. Jesu bili skoro? Yes. Jesam bio. To je možda poslije nas, ono, kad smo bili, dolazili su. Ja, posla vas. Pola mjeseca kako mi je bio sin, sa sinom svojim, jedna čerka. Bila u Sloveniji ova 50 godina pravila tu, tam pravi, sprovode se. Meni je zvali, rekao, ja ne mogu, pokosila bila jednu nju. Rekao, vidi. Ali nisam znala da su oni došli tam. Ja ošla vam da očistim mezar u svog hida i to sve. I onda vam ne igri, rekao, malo da pomognim, kopala žita. Nema ne igri, hajde da ću imaka dva reda, rekao, izići pa ću onda kuće. Ja to, neko meni svirao. Kad ja, moj Mevko i njegov sin i moja Mirsa. Otkud sad vi? Oni bili u Sloveniji kod ove moje ščirke i tako usput došli. E sad će ako Boga doći... Jesi joj sin dobar. Sad će doći ako Boga idući mjesec, na kraj idućeg mjeseca, sestra mi utuzli sina svog tog ženi i svadbu tu pravi, pa će opet ako Boga doći, da im bude sretno, nek se nažive mladenci. Tako je, amin. Ja. Znači, a bit će i dernek, hvala Bogu. Bit će i dernek, to će biti... Jer, eto,
Sad nema više bro svadbe. Jel kod tebe bio dernek? Ja šta? 20 koga, da kad sam se udala, ja, jel? Jedno. Ja. Ma nije bilo ništa, slago mi dva puta, ženi men slago, daj momak. Ja imam šestero djece, sve šestero. Ozbiljno. Buka mi. Sve šestero sa svadbom. Sve svadba bila. Sve sa svadbom udala je ženila. Sve. A se svadla s materom, reku, udaću se, kome prvi vikne. A dvije zarke ostavim dol, to se ala tako suzir ostavio. Šta reče momaka, dva put se ženi. Dva put se ženi, a men kaže, mati mu i otac, nemamo ko da haljne pere, nema ko ništa, ja sam upala dva u danu, se ukrala još. Ja sam majke mi mislio, reko, došao je onaj zaprega po nju, harmonika. Maka, pa ukralo se. Pa šta sam imala 17, 18 godinu. Ti si baš poranila. Pa ja ukrala se uzinad mate, uzinad mate, ne da mi na pilom, ne da mi na šerbe, samo rodi. E neću više, oda. Ja mislila svako živi kumene otac i mate. Kad sam se udala, jesam bila kao žena mena tvrata, bujrum, ima liđi bolje noć. Ima sviđi bolje noć, ne kod tebe, neće me nikako gonda toliko rodim. Dobro, hvala Bogu. Poslije, kad ona mene pita, kako ti je sad? Rekao, šuti, ne govori mi nijedan. Udarila li ja, da li ja? Sad mene zanima, kakva je svadba bila kad se ti udavala? Ti reče, nisam ukrati sudala, znači svadba bila, svadba bili. Ono prijašnjeno bio bubanj, one svirale nekakve, i ja to sam bi zaboravila. Kad je to bilo? Nije bilo bolje. Nije zboga mi. Znači, vi ste to i dogovorili. Konji dođu, ako je zima, konji, savone, sjedi, svirači idu. I tako je bilo prije. A isto, ima šestero djece svima svadbe napravila u restoranima sve. I sve što će mu sestri biti. Vodi si ti ljoda, u njih prijatelj uložio. Mm-hmm. Jedna je stolča, 150 na roku. Sad tu ide, vičim, što ćeš te tu raditi? Viče, jedinca je moja, jo je udajem, ne mora niko puma. Na sva zvona da tu bude. Ne mora niko puma. A to je budalaštnja. Ja za svoje djete dojem i sve. Pa ja bolje da su im šta, oni su uzeli šta. Budalaštnja, malo, djete rode, hajma se rastaviti. Tako su u mene. Beže, mene prevariše, hoćemo svadbe, ovaj, nećemo svadbe velike, hoćemo na medeni mjesec, hajde. Bila sam. Jes, vraga, kad se ogradi, hoće i svadbu i vjenčanicu i sve. Hoće i svašta nešto sad, ide se uče jedno drugo. Hoće na dajđu i na medeni mjesec. Pa što mi slagaste? Što se ja mora da toliko potrošiti? Jesmo se izigrale. Ja, bilo, nije mene bila ona čija, nisam dala, nisam se slikala s kijem, nije bila na... Nipa, djete je napravilo šatore, sve je bilo. Jesam rekao i ja budala, uložit tolike pare i vi baš vas briga, hajmo. Udalašnja što im sam pravi. I cepa za rodi. Kratko, ali jasno. I cepa za rodi, a kaj mu sebe hazimo? Ti si mene ogulija. Uzmi ti kola jedna, mijenjaj druga. Samo pošalješ u mene bratića Mersu, idi mi daj od mame toliko para. Ja napravila jedan sprat i hajmo odmah da dignemo. Čekaj da budem ja radio. Od on mijenja kola. Pa jedan sprat, pa nek je. Hoće da se ženi. Pa jedan sprat, hoćeš da se ženiš. Kao pa napravit ću, šta je, kaj napravit ću. Zapal sam tom ketu. Jest raga, on ne mere. Uj, dovede ženu, puši. Hoće popit, hoće pušit, hoće sve. Halo, šta je s tobom? Neću ni ja više praviti. Ovaj jedan prat, neću više ni ja. I tako ostaje onoga i sad stoji. Svekar umrije, svekrva, svekar ostade. Kaže on, ja hoću samo da me ti primiš. Hoću majster te primiti, ali one dvije njive da mi daš dole ono šume što imaš. Jer ti nisi dao svom Hamzi ni placa meni, otac dao kravu, ja od nje kupim plac dol za kuće. Evo to mi daju, onda će služiti. Kaj hoću? Eto, čija te ne. I tako je bilo. Tako je bilo. Mm. 5 godina njegova čija uzbunula sa, ne mere to tako. Pa de, hajme ja i ti popala. I popala i trošim. A kaj ne mogu ja? Šta ti misliš da ja služim, jel? A da ti dijeliš? Ne ima majstere. Boga, ona je svašta prošla na zifu. Nije od mene. Kažem, da moja nazita, moja, kako da nisam, pa nije, pa prestani rod. Sedamnest, ko tebe je baš bilo? 17 godina radio u Osijeku. Kada je bilo penziju da dobijem od Hrvatsku,
9 godina i 2,5 mjeseca. Ja zovem socijalno, šta je? 17 godina rodio. To je sve kaj bolovanje. Tam bolovanje vade. Ode baj na posao, bolovanje po mjeseci. Samo je kaj 9 godina i 2,5 mjeseca rod nije dobro. Možda je njezin nije stio rad, više pija, moje vehit radi u rudniku. Pa. On nek je najpjaniji, on ustaje da radi. Ja, nije, pa nije. Vuci mati seb, otac seb. Otac i mača habili. Mati vuci seb. Da je bola hučka, te zinao da pijem. Pij, crkni, sutra nek umreš. Razbolio se nekako pri kraju vojske. I doktor Paloš, njeg je liječa, zajedno su bili na lijeni. Pitam ja Paloša kakav mu je bolest, a nije me znao Paloš. Kaj šta si mu ti, šta te briga šta sam? Kad niješ ni znaš šta mu je. Sad ti neću ni kazat. Neću kaj kazat. Rako ženamo. On meni diže njegov snimak ovako na prozor. Vidiš ovako kako možeš prstan uprit. To je samo pluća. Sve je ušla heloć. O baš. On neće kaj dugo. Nemoj ba više, kaj što mu donosiš cigara, pa ja ne smijem doći u posjedu bez cigara. Mama bi me hiti, ja bi me ozgor. Da dođeš bez... Pa što mu ti ne otmiješ cigare? Kao otimam, ali ne znam gdje sakrije. Da ti kažem gdje sakrije. Ma joj, doktor je pušao. Šteku sakrije podušek. Šta kaj podušek? Kako podušek sakrije. On je njem lozi i otimo. Kaj ne mereš mi ba sakri sve. Nemoj ba, kaj hoću, tebu zinao. Jel meni zina da piješ i što god mu ostavim para, kaj izgubio? E sad ću ti gvozdene ostavati i čuješ kad pane na pločicu. Rekao, znaš šta ima nova? Kaj šta? Neću više reći, sad ću sve davat više, pi. A kad umreš, ne ima ti izići iz kuće dok ne nađem drugog. Haj baj da ga prepanem! Ne mreš budalo prepasti. Kad ja vidim da mene ne ima, kaže, ja hoću da pijem i da pužem, nije se dao persat. Doktor mu bio Amidži Čoči na gradi mi dolu uho grlo nos. Haj rođak da te peršim. Već karcinom došao u grlo jedana pluća. Kaže, ti operiš sebe, mene nećeš. I nije dao se persat. A bilo je baš onako ja pers, što bi se rekao. Ja. A kad pije, nije čio jest, njem je mogla bi kifla. Deset dao. Toga je više morlo. Znači, praktički njega je ubilo ovo. Toga je više morlo i ubilo. Cigara i alkohol. Dosta pija cigara, ja. A jest ništa ne mezeti. Ti to kaže, nije mi žao ništa, sam mi žao što ćeš ostati mlada. I kaže, penziji Marko, ja ću li horzu, pola te nek odnese, a pola mene nek dođe. Osim doći ko penziju. To mu je bilo sve uzrečno. Pa eto, kad hoćeš da piješ, nemoj pit. Dočekaj unučak, dočekaj deda. Kad hoću te buzina, ja ću te buzina odraditi. Dobro, ti si to pričala, eto opet koliko je godina prošlo ti... Ja, ali eto, haj baj da bi sam ga prepu. Kaže, on meni inoč, i ova se druga vila ći udala. Kaj, ja ću te buna prikazivati. Sam ti se prikazu. Ja glogov, nađem glogovi i kolac i zatešem i udarim, jer koji ti ne mreš nikud vome. Pa ne možeš ti mene prepasti. Odbranit ću se ja, reci. Ne možeš ti mene prepasti. Joj. Ali eto, to je kako opet kažem te, sjeda loha sudbina, ba, sve je to suđe. Pa izore, ja su ukrast, upao da onaj preskočit parmak i da mene parmak, no šta su parmaci, da ne zakači za mene. A ja dvije zaruke ostavila, pa ćeš kao se ljublje, go što nisi dol. Pa šta ja, znam što nisu Dubrave, kolike su Dubrave i Vukovija. Pa kaj do sve mi, ja nađem, kaj familija, familija. Gdje god na pronađeš familija. Pa ko ima ti otac iz Dubrova? Oni su to uvijek istraživali. Ovo je otac bio na to deveto koljeno, znači, kaj familija, gotovo. A sad? Je li kod tebe naziva tako bi? Ne, Boga mi. Duše, ti nisi imala problem s momcima. Jedan ode, drugi dođe. Jedan ode, drugi dođe, ali suđeni ostao. Pa bilo je prije, ja mogu sprimat to momaka, sad nema, samo jedan momak, jedna cura. Taj vama se... Kako momkovanje i curovanje, nisam imala ni 17 godina udala se. Pa, prvi put u Memiće izišla na vas. Ako nisi ošla u školu, morala si imat momka. Ja pošla u džamiju, ja kaže mati... Tad prvi put si izašla. Ja, i više... Nije bilo prije. Kaže, i oni čuju, ja imam momka.
Ne smiješ ašikovat, a što mi niste dala u školu? Prije je bilo samo žensko, kurva, iđe u školu. Stani, pa nemojte tako raditi. Samo radi, rintači. Preče kaj školovati kaj muško dijete nek žensko. Nije. Nije. Muško dijete sebi će naći posao i nešto, a žensko dijete ako se školi ima, naće se, pa ako nema školi i nešto, nemoj čaba pokušavati ni na što. Da. I danas dan je ti tu, tako. Bez obrazovanja ništa. Da. Ništa ne. Ništa. Insan je mislio bit će koji prije. Hajde šta ima zemlja, rodi, jed. Jesu, zemlja. Ne mereš sve. Pa evo i sad je. Ako rade oba zvoj, valjati neko platiti u to vrijeme. Djecu da dati. Slabo je bio u firmi, samo zemlja. Poljoprivreda je bila broj samo jedan. Samo zemlja. Mm. Ja. Faktički jednu i drugu je natjeralo to da se udate radi tog posla. Ali opet ste radili kad ste se udali. Pa ja sam istila. Znači, samo, ništa ulogu niste za ovaj zamijenili. A kad sam podaca bila, on me nije dao na nju. Pa više ćeš radi kad se udoš. Ima nam nati repu, da je posadim repu, da je posadim. Kako su sve krve bile? Ba, biži, sve krva bila nikakva. Jo, nisam sve krve ne imala. Nikaka. U mene sve krva došla na djecu, udala se Vehidova mati za toga selmu, ime mu bilo sa ocu. Udala je ženu samo radi miraza. On je samo na miraz letio. Pa prije i tako ja, bilo. Koji ima dosta zemlje, on je bogat čovjek. Tako ja, i prije nije to bilo, nek žena ima djecu, mora se udati. Doveo na ženu. Imao i djeci, njega samo rodila, ostao 6-7 mjeseci, njega je maćaha odronila, a otac kokulac, samo kroz flašu protjerivu, nije svoje djeci skupio, da kaje, hajmo da se nešto obradi, da se nešto uzme, da se nešto neko samo sjedne i flaša. I gdje je išao šta da rodi, tu se zaduživo, imaju sinovi, sinovi će odušiti. A imao je maćahu, bila mu je koji imati. I sa mnom isto. Nije mi nikad rekla crne stoče u glavi. Dugo je živjela iza tog Vehidovog oca. A i njega je volila koji svoju djecu. Nije rastavljeno. Kako će krivo rijet kad nije žena ta bila. Ja. A on jest. On jest. I kad se sestari moj čuješ njime, on mora haus napraviti. Navede ga, navroti ga, mora haus napraviti. I nešto. Ja sam nala uzeti svoje dvoje djece. Moj mevki bilo 15 mjeseci, a mojoj medihi me vlidi 6 mjeseci. Dođe i pjan, počne haus, moja mati sjedi, otaj sjedi, postari i bili, joj ona kona bila. Haus na napadu, mreš sve šutit, moraš prokleti, jednoš, provriti. Uze djecu, ode ocu, odnese djecu. Pa gdje ćeš mi djecu, ostavi mi djecu, ti idi ocu. A ostavi meni moj kaki, on odnese djecu. Pa tim se je vranili prije. Eto kad se vrati, kad je skupi haljine i moje i dječije, kad je da nosi. Tamam sam ja počela, hoće li ćeš ko sutra otići da vidim kome će djeca pripasti ili tebi ili meni. Eto ti njegovog brata visila na vrote. Kaže, donio si kaj god dvoje djece, ostavio si curcu, plači kaj mokra i sve. Misliš kada će moja žena tvoje djete podojiti? Neće. Ti si snao u pravu, a Vehid i Selma, oni su krivi. Moj otac i moj brat, oni su krivi. A ti su pravo. Hoće ga kaj Selma da ženi isparoća. Neka reko ženi, nek crknu oba dvoje, reko ako hoće. Tako je bilo, Boga je van uze, pokupi se. Ne odnese haljino, ode, do eto ga nosi i djecu. Reko, toki si cirkus napravi, moj otac sjedi. Moja mati sjedi. Svi sjedi. Ostavi mi djecu ti, ako niješ sa mnom žiti, meni ostavi djecu, a ja svoje djece ne dam. Ni očuhu, ni maćehi. Odak je pjano. Ja ću nekako pati se, a sve dok je on bio živ, sve smo probleme imali. On kad je umru, drugi život, novi život. Sve se nešto promijenilo. Sve se promijenilo. Samo daj ti meni, a tebi bilo šta ne bilo. A kakav je miraz imao i danas dan imaju te njegove tečne, amidične, živi s otijem i bilo. Ma nikad je umru, nije kaški dobio. Ostalo sve lopojima gore. Isto. Svom sinu Vesilu, 5 puta on je zemlju prodao, 5 puta braću. Jedva čovjek stao na noge da tu baš otkupi od njega. Taki je im je bio otac. Da. Prije su ljudi bili lopo. E kad je zaboljala da umru. Zadr, ono, ters, što bi se rekao. Ters, a morao si ga slušati. Ali da je nabavlja okriču neka. Nije. Samo kroz flašu protjerivu. Kad je umru, ostali su oni gore sinovi. Ja sam kući sa svojim djecom došla, eto ti mogu Vehida, vi čete, ja sam prodao kravu kaj sa bratu, ono mi sali. A što ćeš sine kravu prodavati ispred moje djece? Moja djeca sitna, a nije nam nužda. Što?
Ja, hajde, rekao, nekaj da vidim. Kad eto ti jetrve mi šajke. Nisam do sad pričala to. Sad pričam, kroz tolike godine. Sve na srce kupio. Odaj od srca, kaži kakav je ko bio i ja ova prvo. Nemoj me kaj kaza, tvoje ti djece, da sam ti došla da kajem, nije vehi prodao krave sa Olehu. Ja, davo je kajem je i Kumoviću za selmi dug. Hajde, dobro, i dođe on ništa, ali on isti krave prodao, brat. Davo je ocu za dug. Još mi je rekao, poj, još mi je rekao, napadao, nisam imala živa mira. Rekao, haramu, rekao, bilo zemlja mu kost izbacivala. Što je tako? Što si tako uradio? Moj otac, ja hoću, neću krit. I voljno. To se tako završilo sve. Nije da je bio sladak život. Da. Nije. Da, baš je ono, kad ja malo prije spomenu ti reče, nije teže prošla nego ja. Baš ono, nekako tu je to. Možda ja, ću mereš, malo ja. Više ovamo ja. Prevagnuti. Ne mereš. Ali sve je tu, hajmo reći. Ali ja se nisam bojala. Mm-hmm. Ja nisam se bojala, nisam dala se. Ja došla i tamo, mre svekar kolje kurban izutra. Pijan, na večer pili izutra kolje kurban. A ja zašla da vidim... Hoće li ko učit na nož, hoće li učit ovu kako? Ja ovako metla ruke, on pjan, o zakla, niko uči, niko klanja, ona dva rekiata. I on je, ja mlada, reka tog mjesa neću jest. Ka što, nije to kurban. Kako? Pa ti pjan zakla. Da li ko klanja dva rekiata? Da li ti proučiš ta kad zakla? To nije kurban. Kaže on ovako u me gleda, pa kako ti tako kao slobodno pričaš? Pa to je ono što jest. To nije kurbanić, ja ne bi ja dijela, ni me interesuje. Kurban, kad kolješ, klanjaš dva rekiata. Tako ti je to bio provod, ali nisam mogla svoje djece ostaviti, ostavila bi ja. Šta je fel? Ja imam na 18 godina dvoje djece rodila. Ostavila bi ja. A tada što da svoju djecu na duraču? Nekako sve su izdurala. Nekako ću izdržati duraču i kad je nestalo mu oca i sve drugi je život bio, e kasnije sam ja ostala svojom nogom i krenula. I u biti nisi imala problem sa svojim čovjekom. Ne. Imam kad u jest, kad je on budala slušao, kad mu kljucaju, napiju, kljucaju i on ide za njim. Sve on, istina što oni pričaju, a što ja pričam nije istina. I danas dan to ja pričam i to je istina. Ja neću tebi za leđa ništa, ja ću te u oči rijeti. Bio ti dobar, ne bio, kako je, daj, tako ti je. I to sve tako to preživalo, nadurao se, nisam mogla svoje djece ostaviti, a to moja djeca nisu znala, ni ne znam. Prva im riječ, nisi nas niti školova, nisam im opet stjela kaza, da li vi znate kakav sam ja živo živila s vašijem ocem i s njegovijem ocem. Ja, baš je to bilo. Ja. To je bilo neopisano, a sam trpila i strpila. Sve. Sam žao djeci, zbog djeca. Ali trpljenje oboljalo je. Pa uboli im se malo život. Malo te koči onaj, malo onaj, onaj krivo rekne, onaj ovako. To tebe ubija, a nećeš, kupiš na srce svoje. Odaj ga, da sam bila ove pameti. Ma odaću te, pa nikad s tobom ni bila, ni živila, ni ništa, a svoje djeci ne bi dala o sebi. Borila bi se do zadnje kapi krvi, da svoju djecu ostavim živu. Ali kada rastu sad djecat, kako se vrijeme promijenilo, isto kao da nisi, dok ne dožive. Dok ne dođu oni na novi stepen, kad mene ne bude, kukaj ti onda kad mene ne bude. On nam je stvarno pravio probleme, Vehidov otac. Svugdje se, svugdje, pa i mene i svekar. Mi je ustomak samo da me nestane. Sto duloma zemlja me ne da niđi da ja posim, prevare me. Dok je kopati brat, eto daš ti idioće godine njivu. Ja završim kad bude da dojmi sada uzorim se. On sa mnom svadi. Moj to vraži u materiju, a sve kupi zemlje, a ću zimat krav držati. I tako je uvijek bilo. Ja. Danas je bilo samo daj mene, a ti imao ne imao. Da li tvoje dijete večer imalo, da li ne imalo. Moj vej nije radi u firmi. Ovdje na crno ovako malo radi, ono po Beogradu, puno ništa nije bilo firmi. Pa nije se prije slabo išlo i njima. Uzo ga kako stio, hajde švercu, goni krav, goni ovca, goni po pijacama, od te ljubavi nema ništa. I kad dođu na večer, sa letu, za, kod mog oca nije bilo pijanke, niti je ko pio. Taravija se klanjala, hoža tu da, bio, faktički sve bio. Da, ti si faktički u ambijentu odrastao. Ja, i on sa leti svoje sinove na večer i flaša je među njima. Ne mogu, ne mreš trpi to sebi, šta vam pričaš njima? Ja, hajde, rekao, hoće, ja rekao, nas ustanem. Ja rekao, hajmo mi na sjelo, snijeg do koljina. Ja rekao, idemo na sjelo, biće ovu njegov otac, pa kasno, evo, rekao, nek je kasno.
mogu i noći kod svog oca. I mi smo tako, poslušao me, ustoje, krenuli smo. I došli moj otac i mati, sjedi jednako ona šeća i ime bilo. Šta ste to vi tako kasno, da nikakve galame bilo? Nije rekao baba Boga mi, ko što rekao Ini, ko što Ini je danas dao, rekla bi jest. Nismo se svađali. I tak mi sjeli kafu napravili, kad u njega brat, polubrat Mustafa. Došao pijan i gor na komšiji nam, gor mi očeva kuća bila. Kaže, sio na ogradu kaj viče, moja mama izišla napolje. Da sam te kaj stigu, izvadio bi ti kaj dijete na nožu. A bio 4 mjeseca trudna. Kad mama uniđe, pa kako se kaj niste svađali? Eno kaj Mustafa je na ogradi, kaj tak i tako viče. U mene veji dođer, kaže njom babo, nećeš kaj izići. Vod pravi problema nećeš, idi gore sa svojom braćom i s ocem, vidi kakvi su problemi bili i riješi, a moje dijete neće u Belajići. Ako ti se živi s mojim dijetom, bila je odjedna mala kuća, eto tu, pa kad sebi zarodiš, pravi rodi, nije me briga. Tako je, Boga mi on otišao, ja sam ostala. Bila je 5 dana, eto ga dođe. Viče meni, hajmo, ma neću ja gore, ni mrtva, ni živa. Voću liv sad gor, neću. Tako i bilo. Nisam se vratila gor, među lopove. Pusti me. I tudi je bilo i živjeli smo. Ja, i onda ono, digao se, otišao da radi. Započeli vam ovu kuću, bila vam plac. Dok je zarodio, tam zamijenim s bratom. Kuću vod uzmi on dolom zemlje od babi. Pedla, on nije stio džaba. On je plaćao, ako nije on poslao para na vrijeme, a moj otac kuću pravio. On mora biti na kamatu, da ja njom donesim, ne mrem čekam u vehi da plati. Moj otac! Ja govorim ono što jest. Ne mogu. Džabi što on ima 100 duluma zemlje, moj babo. Ali ja nisam frtolja dobro. Sve krvavo plaćala. I danas dam. I danas dam. Ne možeš se ni pohvaliti koji šta dao u životu. Niko. Pa, zato im sam da si gospod da radi što više. Primila 2, 3 roba primila. Nas ima 11. Svi dijeli imamo. Kašika, kašika. Ali nije mi do zemlje. Nije mi ni da šta ima je će ostati. Ali nemojte otimati od meni sada. Sad otimate moje. Što sam ja krvavo uzimala i plaćala. Letla, a vi ste na tanjiru dobili. Na tanjiru. Šta ćeš? I šta ću ja da krivim sve? Boga mi, i nasmija smo i malo svi rastuži smo. Ja? Ma nije tužno, neću, tužno, Boga mi, nisam da se rastužila. Neću da se tužim. Neću se tužim. Pa gdje su to je bilo, prošlo, nema ima više. Ima Boga, ima pravdi. E, ne mogu mi danas komandovat, ne mogu me zajebao danas. Tako i što se tiče da sam imala muke s djecom, nisam, ostali su, nisu me patili, nisu na me galomili, nisam na njih, super su mi djeca, a moj Mevko pogotovo. Moj Mevko pogotovo. Moje mevko zlato. Kad si već pomenula djeco, evo po salami i gledat ćete opet salami. Hoću, ali ću salam sve, et. Hoćeš ti koga po salami? Hoću, vala, pa ko me zna i ko me ne zna. To, znači sve redom. Sve redom. I djeca ako hoće slušat, salamim, ako neće, goni svojim putem. Hoću ja salamim svoje ćerke, zetove, unučadi, preunučadi, svog mevku, njegovu suprugu, a svog velda im, a Irmu posebno. Svoju sestru, isto utuzli zeta Hajrudina, želim im sretan svadbu da im bude, da ih Allah dragi sačuvao, bit ćemo na svadbi svi i tako ako ćemo gore, prijeti. Ako gore, kim je sasvećam, evo. Zaboravila sam Soru svoju, da je da čestito nena. I vas isto u stu. Čestitam joj 11. rođendan, da bude zdrava živa 100 godina, ako voda moja Sora. Eto. Hvala vam još jednom, eto, pa svako Bog da vidimo opet. Hvala i vama i najviše salama i vama. Eto. Vašoj ekipi svoj, vi ste ekstra. Eto, hvala vam još jednom. Mi ćemo opet. Ako Bog da, uskoro ćemo doliko. Hajde, nemoj vikati, uskoro odredi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.